Marija i Milorad na sceni. Marija nam dolazi iz Neuma, Bosne i Hercegovine. Milorad nam dolazi iz Jagodine. Kreće prva Marija, koja je u timu Dragana Stojkovića Bosanca. Pesma Aleksandre Kovač. Idemo dalje. Možda najava. Tata, mama i sestra su ovde. Kad si otišao, kiša se stapala sa suzama i sve mi je govorilo, dolazi vreme plakanja, još sam u istoj ulici i život ide, nikog ne čeka, ali još za te svaki put napomen tvoga imena. Nekad me sreća dodirne, idemo dalje, mislim trajaće, ali uzalud Marija, jedan glas Ane Bekote za nju. Prebacujemo se do Jagodine. Milorad Petrović imao 6 glasova u prošlom krugu. Ovde su brat i drugar. Ti si nam već ovde bio i na sceni, i pored scene, i van scene. Živi moje Milo, je li tako? Tako je. Tako Emir Đulović. Emir Đulović, ja. E, sad da vidimo našeg, kako ćeš ga ti doživjeti odavde, s obzirom da si prošao celu ovu muku, a? Evo, već lupa malo. Malo lupa, a? Gdje se s nebom sastaju, dvoje se zauvijek rastaju, ako bez mene ti svane dan i broj ruža bude neparan. Živi moje Milo, ko da me nije bilo, imaj i sina i dom. Nek moje ime nosi, bit ću nasigurno. On i dalje ganja imidž svog mentora. Da, da. Ne želi da nešto više... Dobro, evo vidimo ga. Tačno. Ide. Možda će sa miligramom nešto i da radi ovako, jel? Nadamo se. Pa dobro, nikad se ne zna. Svako ima pravo na uvid i na želju. Ako bez mene ti svane dan i broj ruža bude neparan. Živi moje Milo, ko da me nije bilo, imaj i sina i dom. Mali plavo ko si, nek moje ime nosi, bit ću nasigurno. Dobro, radi mali polokoski, hvala. Ponovo se vraćamo do Neuma. Marija Previšić, jedan, da kažemo, tradicional pop muzike. Pitanje je, gospođa Maja Džeklijevska, sreća reci. Dokle ću da budem tebi samo her? Dokle ću da sanjam decu doni mir? Treba li da budem uvek samo sena? Nesvetija ili prava žena? Tražila sam princa, ali uzalud. Ti si ipak sličan, zato nemam kud. Prestani da tražiš nemoguće bar. Takva sam šta mogu i gotova stvar. Sreća reci, sreću reci mi,
Hvala, Marija, hvala. Za sada je žiri suzdržan, čeka do kraja da čuje oba kandidata u obe pesme. I Milorada Petrović je iz Jagodine. Svi me poznaju, Diki, je li tako? Druga stvar, mentor, objašnjava nešto mentoru, ovaj mentor se smeje. A ti, mali plavi, kakav si? Gde ste sada drugovi? Ona mi srce polomi. Gde ste se izgubili, druga napustili, zaboravili? Šta bi da umire, s kime da popije? Dok sa tugom bije moj, svako živi život svoj, svako živi život svoj. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Dobro, jesi mu dao neki savjet, sad šalu na stranu, jesi mu dao neko iskustvo svoje koje si imao? Pa ne, rekao sam mu samo da se opusti. Kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Svi me poznaju, kad im nešto treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Da vidimo. Svakako vam nije bilo lako da pevate, a da ne vidite da svetle tasteri, jer se to sada dogodilo. 5-4, dobro, na kraju ste nakupili poene do baraža. Za poen više, dakle 5-4 u korist Marije Previšić iz Neuma, Bosna i Hercegovina. Tvoj mentor je Dragan Stojković Bosanac, dok je 4 glasa upravo zaslužio momak Milorad Petrović, Jagodina, samo 19 godina, mili njegov mentor. Baraš, to je zaključak. Dobro. Marija? Molim. Kako se zove stanovnik Neuma? Kako mislite, stanovnik Neuma? Pa, recimo, Beograd, Beograđanin, je li tako? Novosađanin? Neumčanin. Kako se kaže? Neumčanin. Pa Neum, ne znam drugačije kako mi... Dajte mi backstage, izvinite. Neko ko je iz Neuma. Evo backstage. Ko je iz Neuma, da vidim. Ko je iz Neuma ovde? Tata, dobro, mama i sestra. Tata, kako se kaže onaj stanovnik Neuma? Neumljanin. Kako? Neumljanin. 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 Da. Ili i Neumljanka, je li tako? Pretpostavljam, ako tako da, kažete. Da. Aha. Nije Neumljanka, nego Neumljanka. Dobro. Oni tako kažu. Ne, čekaj, neka mama kaže. Kako se pravilno kaže? Neumljanka. A Neumljanka, eto, dobro. I Neume, i šta me ispravljaš ti stalno? Pa ne znam, ja... Pita čovjek. Sara, pita čovjek. Nemoj me ispravljat, molim. Šta je Mili rekao? Gospođo sa šeširom. Ne veruješ, vidiš. Molim vas. Da, znači Neumljanin i Neumljanka. I Neumac. I Neumac i Neumac, da. A ima ko neki ko su Neuman. Dobro, evo da čujem šta kaže Viki, izvoli. Neumljanka. Neumljanka je večeras bila bolja u ovom duelu. Zato sam tebi i dala glas. Prva pesma je bila jako meni simpatična, lepa. U drugoj se nešto malo si se pogubila, ali to je bilo okej. Okay. Apsolutno, da kažem, zaslužila se moj glas. A što se tiče Milorade, Milorade, šta ti se desilo? Prošli put si bio puno bolji. Prva pesma Emira Đulovića, ne znam, ništa tu. I mislim da ti je bilo nisko, a ti si se mučio kao da ti je bilo previsoko. Zbog toga si ulazio i u falš, što mislim da ti je intonacija niska. E onda kad si vidio da je sve krenulo po zlu, u drugoj si se ugasio, kao da je neko isključio struju i kako je vreme odmicalo, ti si bio sve gori i gori. Ne znam, ali ovo večeras baš nije bilo dobro. Dobro, Đole. Da, nije bilo dobro ni kod kandidatkinje broj 1, ni kod kandidata broj 2. Ja sam za dvojku glasao zbog druge pesme,
jer meni lično je ta druga pesma bila bolja. Više mi je krvi bilo, više si se davao. Kao da si ukapirao da je đavo odneo šalu, pošto je prva bila u falšu većim delom. Ali si mi tu nekako bio živ. Bio si mi prisutan. Pokazao si neki žar kao u celoj priči. Kandidatkinja broj 1, mislim da su ovo pesme koje su preozbiljne za tebe. Naročito prva pesma. Mislim da nijedan ukras nije izašao kako treba, da ne idem dalje. A u drugoj pesmi mislim da to nekakvo gaženje koje Maja ima u pevanju, pogotovo kad je refren u pitanju, nisi uspjela da izvedeš onako kako treba. I tu je isto bilo falš. Dobro, Ceco? Pa što se kandidatkinje broj 1 tiče, ti imaš 20 godina, boriš se, trudiš se, ja vidim taj tvoj trud na sceni. Sad, da li si imala greške ovakve, onakve, ja sam ti dala glas zato što mislim da ga zaslužuješ, tvoj mentor će ispraviti gde ne valja. Prosto ovo je živo pevanje i ja to sve mogu da razumem. Čestitam na nastupu. Što se kandidata broj 2 tiče, ti dete znaš dobro da pevaš i meni se sviđa kako ti pevaš, to gde su ti falinke, ima tu i viška, ali Bogu hvala da ima viška pa da može da se seče. Imate oboje podršku od mene i meni se to dopalo večeras. Znam ja što si ti dala dvojici glas. Zbog palme, a? Zbog palme. Ne. Dvojici? Zato što te podsjeća na Milija, pa onda znaš. A da. Maro? Da. Pa nije ovo bilo toliko, dajmo reći, loš. Tačno. Stvarno nije bilo. Devojka broj 1, ja si ti dala glas, još si ti onako bila hrabra u ideji da pevaš pesmu Aleksandre Kovač. Istina je i ovo što je Đole rekao, ali si se ti nekako, ajde, još i izborila sa tom pesmom da to bude pristojno, da bude okej. I meni si, na primjer, bila bolja u toj pesmi nego u drugoj. Druga je imala više nekih intonativnih nestabilnosti. Tako da, okej, ali moraš da porazmisliš šta ćeš nadalje. Okej, pošto ide peti krug, ako prođeš. Kandidat broj 2. Ja mislim da je... Da, Cecu, on zna da peva, ali Milorad ima jedan ozbiljan problem kao i njegov brata, to je što su oni falset pevači. Dakle, oni, njihov vokal zvuči lepo samo u falsetu. U falsetu onda idu i ganjaju trilere, fraze i to je lepo. Međutim, pevanje je mnogo više od toga. Znači, njima treba dati, šta? Bee Gees. Ne, njih mora da naučiš da ne peva u falsetu. Oni moraju da resetuju svoje postavke. A je, taj falset njihov je kao jači od glasa. Znam, i da krenu iz početka, zato što, na primjer, kada je došao Diki, kad je došao refren ove druge pesme, kad je trebalo da se desi nešto, tebe nema nigde, maleni glasić, i samo izađe po neki triler. I onda si video da ide, to sve, razumeš da nije. Po neki triler, on ima viška. Hoću reći tačan. Da. Tako da, mislim da je to, apelujem i na jednog i na drugog, pošto je brat bio kod mene, molim vas, uzmite nekog profesora nešto, izađite iz falseta, pod hitno. Dobro. Hvala puno. Snežimo čim da izađe. Marija, rekli su manje više sve, ali ono što je moj utisak, to je da si ti ladno mogla da dobiješ i šesticu večeras. Hvala puno. Jer te greške koje su ti se dogodile i nisu toliko baš ozbiljne da je trebalo te kazniti glasovima. Tačno. Što se tiče Milorada, jesi zdrave? Se nisi razboleo? Zdrav si. Pevaš kao da si promuko, pevaš kao da si bolestan, da si prehlađen. To je neki moj utisak, ali generalno dala sam ti glas, jer si u trenutku kad sam ja pritisnula taster imao samo 2. I ne mislim da treba da ispadneš, ali evo, čula sam od Marije i ovu inovaciju. Poradi na tome, kako ona kaže, resetujte se, jer falset pevanje nije pevanje. Dobro. Ana? Složila bih se sa mišljenjem da je Marija zaslužila direktan prolaz večeras, naša neumljanka, zato što je bila idealna, prava mera u prvoj pesmi. Zaista, to mislim, i tu sam ti već dala glas kod prve pesme. Tako da mislim da večeras, ali dobro, vidjet ćemo u baražu, mislim da će Saša rešiti to kako treba. Milorade, što se tebe tiče,
Mene nije smetao taj falset i to pevanje. Jeste ti nisi bio tačan tonski, ja sam baš ovde pisala reči bilo nosi na sigurnom u prvoj pesmi. Nego meni se ne dopada to što ti konstantno gledaš u pod. Jeste. Nisi me ni jednom pogledao, niti mi si mi se obratio, osim što si povremeno uputio tu i tamo neki pogled svom mentoru. Znači, to je najveći tvoj problem. Najveći. Ali nije bilo ni glasova. Ne kažem da hoću da ih opravdam, njega pogotovo. Oni su padali kako nisu videli ni jedan glas. Jer ovih devet glasova se desilo nakon fest. To je njegov manir, Sanja. On je pevao i prošli put tako i stalno sam... Mislim da sam ti ovo već jednom rekla. Da, strah, ima on strah. Nije to strah, to je prosto on se tako koncentriše umesto da se obraćaš... Da šarmira. A gde ti misliš da pevaš danas, sutra i da gledaš u pod? Bekuta, gledaj u mene, je li tako, Milorade? Okay. Gleda u mene, ja videla. Onda mu se ja nisam dopala uopšte. Pa gleda u mene. Gleda. Ja mislim da je Šešir kriv. U mene, je li tako? Pa nije, nego čovjek gleda, dečko gleda u lepe žene, to je šta. Jeli, jel si se uplašio šta? Što sam stroga, šta? Nisam se uplašio. Nijednom me nisi pogledao. Gleda u mene, ja videla, brate, gleda u mene. Daj ti, ne brani Jagodinu. Majke mi gleda u mene. Ana, ti si lepa žena, ali sa tim Šeširom i naočarima izlaš kao učiteljica i onda imam utisak, a on ne voli školu, dečko. I onda jednostavno nije gledao. Ali ozbiljno radi na tome. Ja sam video po njemu, on je 2-3 puta pogledao Novku, recimo. Ne, ozbiljno. Da, ja vidim, Novka mu namiguje. Da, tu je. Dobro, Boski, izvoli. Moja Marija, prije svega, izgledaš prelepo večeras. Počeo od frizure, naušnica, haljine i sandala. Bravo, dušo moja. Boski, samo ću te prekinuti. To je takođe vrlo važno u ovom takmičenju. Znači, ako Đole misli da si, da negde i nisi baš bila najbolja u pevanju, gleda se i taj styling i sve to, kako je rekao Bosanac, pa se i tu da neki glas. Razumeš? I to imamo... Stvar. Pazi, imamo, hvala, ne, ne, ali imamo i to. Utisak, sve treba pogledati i pogledati ono nazad što naravno piše zvezde Granda. Pa onda kaže, dobro, nisi možda po njemu bila baš najbolja, ali zato što stvarno divno izgledaš, evo daću ti recimo glas. Recimo. Ja sam prošli put još jednu stvar rekao, ta njena sugestivnost obraćanja kroz svoje pevanje je najbolja od svih takmičara u Zvezdama Granda. To stojim iza toga. Da, Đorđe, a sad ću se tebi, Đorđe, obratiti. Vidi, Đorđe, nisi ti popio pamet zabavne muzike u ovom svijetu, sad ću ti ja reći. Mi smo radili i Kovačku smo slušali vrlo pažljivo. To što ti pričaš o ukrasu ili takozvanom melizmu, na sve je obraćena pažnja, ali kad ne znaš šta ćeš reći, da li je predudar gornji sa gornjom sekundom ili donjom sekundom, to je nekad bitno, ali nije presudno. Da. Prema tome, meni si samo otvorio još jedan moment i dao si mi šlagvort da raskoš svoga ocenjivanja podignem još na viši nivo i da pokažem tebi, Đorđe, prije svega, kako treba objasniti šta ne valja. Na kom mjestu i to. Što se tiče druge pjesme, složio bih se da je bila malo zakinuta zbog donje strofe koja te malo matrica pojela, ali ti si se izborila. Yes. Čisto si otpjevala sa tekstom, naravno, kad si dole u bunaru, malo smo tonac ja sarađivali, pa je to od pola popravljeno, to nikog ne krivim, i ti si meni bila, ja ću prvi put sad reći, prijeći 700-800 kilometara, doći ovde tako od skockana, pjevati tako sugestivno i čisto, to je bilo za 7 glasova, ali imaš moj 6. glas i ne boj se, dušo moja. Meni dosta. Da, ali
Đole rekao da jednu stvar. Malo, izvinjam se. A, koliko sam napadao Đoleta, ali Đole je rekao jednu rečenicu koja je stvarno bosanac to, a to je da u drugoj pesmi falilo je u refrenu, falilo je eksplozivnosti, energije. Ja sam rekao za drugu pjesmu. Ja samo kažem, to je Đole rekao i to je u pravu 100% bio. Ja moram za prvu pesmu samo da... Prva pesma je Đole bila dobra, veruj mi, mislim, evo... Eto, neka bude kako bosanac kaže. Ali za drugu pesmu si u pravu bio. Veruj mi, nije bila dobra. Veruj mi, jer ja sam čovek koji tu priču treba da zastupa. To što ti trebaš da zastupaš, to je u redu, ali nisi dobio kredibilitet za to. Aleksandra Kovač je pevačica koja je mnogo ozbiljna pevačica za tu vrstu muzike, ali preozbiljna. Na kraju krajeva neću da prozivam nikoga odavde ko tu materiju poznaje da meni to potvrdi, nema potrebe jer to poznaje. Znam. Ali te greške koje si, kad si već tu pesmu odabrala, napravila, to je trema koja te odvela, znači silazak dole pred sam kraj, ni jedan ton niti je bio u intonaciji kako treba, niti je bio u tajmingu, to zvuči, samo da završim, i kod nje kad se napravi faul u intonaciji, to zvuči gore nego sekunda. Moji muši, slušaj, nije majka grdila sina što se kockao nego što se vadio. Ja se ne vadim i dalje stojim iza toga da nije za 6 glasova. I tačka, a što se mene tiče u drugoj pesmi, dečko je od nje meni bio bolji. Eto, ko je sve imao 6, ona je bila za 7. Ajde. Ma jao, ko je sve dobio 4, ona je bila za 3. Ajde, ako ćemo tako. Ajde, Mili, da te čujem, Mili. A druga svako ima pravo na svoje mišljenje, što oni tebe napadaju? Tiho. A ne znam, Đo. Milorad, on dolazi iz muzičke porodice, stvarno nevjerojatno poznaje muziku, poznaje šta pevači pevaju i na koji način, ali taj jedan problem imamo s kojim se mi borimo i radimo na njemu. Marija i Ana su ti rekle tačno ono što mi polemišemo celo vrijeme. Znači, mora glas da ide iz dijafragme, mora da ima volumen da bi mogao da napadne, isto tako da ode... Molim te, nemoj da pričaš dok ja pričam, jer to je verovatno i u konjicu nepristojno. Mili, prvo moraš da znaš, da je bosanac jedna ortodoksna bitanga. Mislim, da moram da kažem zašto. Zato što čim je njegov takmičar, on želi da te dekoncentriše, razumeš, da ti ne bi rekao ono što treba da kažeš. Pa ja ga sprečavam, počeo i on da gazi svog kandidata koga nije popravio. Mili, samo još i dozirajte te trilere, jel on to dao Bog ima? Pa ne, ali gledaj. Ne, ali bosanska zbunjuje, to nije u redu. Definitivno tehnika pevanja mora da se odvija onako kako se peva. Mili, mogu da te poljubim. Molim te, poljubim. Ana ti je rekla jednu drugu stvar. Poljubi ga, tako. E, Ana ti je rekla jednu drugu stvar. Ako gledaš u pod, nema šanse da će se i glas otvori. Tako je. Nema te energije koja ne možeš da gledaš u pod. Tako da ako dobijemo šansu, znamo na čemu ćemo nastaviti da radimo. Dobro, Sanja, izvoli. Dobro. Jasni su vam savjeti. Znate šta vam je činiti. To je...